Što se tiče Srbije, nema, odnosno nije bilo puno ženskih bendova. Imali smo K2, to su sestre Kovač, Aleksandra i Kristina. Modelsice, ministarke. Imali smo boy bendove, No Name i Peti Element. Imali smo njih, ali mislim niko nije pokušaj sad nešto boy bio. Bendova. Mislim, sve su ovo bili pokušaj, nešto se nisu mnogo potrajali. Imamo i Frajle, The Frajle, ali se o njima ne priča puno jer su fine i starije, one postoje 14 godina, ali nije to, ne traže dramu, ne traže seksi film, ne znam šta, nego muzičarke. U minisrkama se proslavila Edita. Tako je. Iako im nisam presudavala muziku da bih presudila koliko koja peva. Samo ona peva, a ona čak rekla da su se ostale članice benda non stop menjale, uopšte nije isti sastav benda bio sve vreme, nego jedna dođe na par mjeseci, pa druga, pa treća, nije bio konstantni sastav uopšte. Da, nasmejao me ovaj komentar s jednog bloga, kaže bla bla, tako smo dobili domaću verziju Pussycat Dolls, gde je Edita pevačica ili ti Nicole, a ostale su tu samo da budu lepe da bi se mogle nazvati grupa. Pa da. Što stvarno jeste bila i poenta Pussycat Dolls. Dobro, one jesu bile uspešne, mislim, ministarke, znala sam za njih, znala sam im pesme. Da. Imale su neki... Znači, umele su da igraju i da lepo izgledaju, imale su estetiku benda, u stvari pevala samo Nicole, odnosno vamo Edita i tako dalje. U Modelsicama mislim da peva više od jedne članice. Tako je, čini mi se da pevaju sve u glas. A one su toliko zgodne bile da su takvim provokativnim izgledom i nastupima privlačile publiku. One su u pravom smislu models. Da, stvarno su izgledali kao super modeli 90-ih. Sigurno da imaju i pesme koje mnogi voli, čim su opstale čak 27 godina. Znači, one i dalje postoje. Mada je 18 članica je prošlo kroz band, tako da i nije neka istrajna postava bila. Hurricane je išao na tu foru, privući provokativnim izgledom, s tim da su one i dobro pevale, po mojom mišljenju. Iako se meni ta muzika nešto nije sviđala, ali imam fino, respekt za Hurricane. Ksenija je Nepo Baby, to smo pričali već prvo. Sanja je vukla band, nje se sjećam još iz X-Faktora kad je bila s ovima... X-Faktor? Ne znaš da je učestvovala X-Faktoru? Ne sjećam se. Bila je ona u drugom bendu, u nekom ska bendu, ali on nije bio toliko komercijalan. Pošto, pa to je taj bend. Bila je na Euroviziji već pre ovog sa Hurricane. Da. Tako da sad i ona i Nevena Božović nas predstavlja. I Željko i da li ima još neko koja se više puta predstavlja, da. Ali nisu mi strašni, nekako nisu mi onako bezobrazne kučkaste, da kažemo. Ne, su mi ova Ivana koju nismo upomenule, skroz mi onako dela fino. Kulturnije su od većine o kojima smo pričali. Malo su mi previše plasirane za naše tržište da bi to uspjelo tako u svetu, ali eto, probale su Eurovizijom, pokušale su svetsku karijeru da naprave Eurovizijom. Htjela sam da kažem da je ipak trebalo da odu na Euroviziju sa onom prvobitnom pesmom. Ja ne mogu da se sjetim koja je... Hasta la vista. Da, pa šta znam. Ne znam, ali pogledala sam im posle, mislim, to sam pomislila, pa sam pogledala opet nastup sa Loko Loko i super je to bilo. Sjećam se da je tad bio evrovizijski mim to koliko kosu imaju sve tri. Da. A sad je to potpuno normalno. Da. Serbia brought the hair. Imali su super energiju i podsjetilo me zapravo na Little Mix, tako da... Da, slatki su mi bile. Ajde ga. Jest. Drugi ženski band koji je pokušao da nas predstavlja na Euroviziji 2013. The Prime Year, su bile Moje tri. One su potekle iz takmičenja Prvi glas Srbije. Mirna je pobedila, Nevena bila drugo mesto, Sara treće mesto. Tek sam zapravo da su se tako, zašto se tako zvale, da ima veze sa njihovim plasmanima, kao moje tri, prve tri. Znači, bukvalno ne znam zašto mi nikad nije palo na pamet. I tad je bila moja prva, pošto su one vezane ugovorom sa prvom televizijom. Jeste, da. Bile vezane. Slogan je bio moja prva, da. One su bile baš mlade i zašto su s takmičenja koji ih nije seksualizovao. Došli su kao teen pop u pokušaju, da kažemo, kao teen pop band. Sladunjave i
Naravno da to nije nekako upalilo na Euroviziji, na Beosongu očigledno da. Imale su dobar performans i zapravo su ih upropastili za samu Euroviziju, odnosno te njihove outfite, znaš da je bila... Oh boy, all the pink lepo stuff. su bilo obučene za Beosong, ali su, ne znam šta se desilo, zašto, posle su se podsmevali, ne zbog pesme. A i pesma, mislim, meni bar lično nije mi nešto bilo... Da, bile meh. Okej, ali... Da. Kao što to obično i biva, Sara i Nevena su uspjele da naprave karijeru iako nisu pobedile u takmičenju, a Mirna je, iako je bila pobednica, se nije progurala. Baš me zanima da li ima neko objašnjenje zašto pobednici muzičkih takmičenja ne stanu. Da. Mislim, koja je tu logika da ovi drugi, to je jedino koje je objašnjenje da je namešteno i da koga je produkcija htela, taj je pobedio, a koga je publika zapravo htela i u kome su prepoznali kome su videli nešto da ne su mora došli da drugi, znači, treći, peti, kako god. Ali u većini slučajeva pobednik nije baš pa znaš pobednika nekog takmičenja da je i dalje poznat. Sam Little Mix. Da, Little Mix. A znam ovaj Zaj DJ show, ne znam da li si gledala. Ne. Amna je i dalje popularna. Za ovu drugu sezonu još ne znam, možda će tačno da se desi, ali kao... Eto, zanimljivo što sam saznala i pošto smo kod ove teme. Znaš da je Sara Jovanović glas IDJ. Slušala sam podcast sa njom, da. Nisam ceo podcast ugledala sam TikTok ili nešto mi je izašlo. Ceo život se pitam koja je IDJ. Ja se nisam pitala, eto zanimljivost pošto smo tu kod te teme.